Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Dobro vi meni došli u moju kuhinju. Danas sam rešila da pripremim jednu lepu, šarenu, da kažem, proju. Krećem odmah sa radom, tako što ću odmah ubaciti 3 cela jajeta i dobro ih umutiti. U dobro umućena jaja dodajem 2 ravne male kašičice soli, zato što je sir slan, i 2 male kašičice sode bikarbone. Odmah ću baciti i 100 ml ulja. Kao i 100 ml mleka. I odmah da vam kažem, šoljice su zapremljene 250 ml. Jedna šoljica pšeničnog brašna i jedna kukuruznog. Sada ću baciti ovo pšenično. Tako, pa zatim kukuruzno. I tu dodati oko 200 ml mineralne vode. I sve dobro promešati. Stavit ću sada i 300 g. Ovo je feta, samo da znate. Neću previše da je mrvim, tako kad se ispeče proja da ima onako da se vide oni lepi mali pačići. Tako isto i vi, ako želite. Tako. I na kraju ću iseći ovaj mladi luk, kupila sam jednu vezicu, odsekla sam ove male glavice i sve ovo što sečem ide u projicu. I sada lagano luk dodajemo u ovu smesu. Jako je lepa proja, vidjet ćete ako spremate, oduševit ćete se. Pa prolećem, zašto da ne, ubacite crni luk i vidjet ćete kako je zaista preukusno. A sad ću promešati još jednom. Odmah da vam kažem da sam revno tlučila na 180 stepeni i proju ću peći nekih 20 do 25 minuta. Pa se vidimo, poštovani moji, na degustaciji. I evo, nakon tačno 25 minuta, projica se lepo ispekla, brzo se pravi, vrućina je, znači nama nije potrebno ništa osim neko pače malo, eto, sir malo i ova projica i ništa drugo. E, sada će Violeta lepo da iseče. Naravno, odmah da vam kažem, nije, koliko je prošlo, 5 minuta kako sam izvadila iz rerne i odmah seče. Lepše je ona kad se onako lepo ohladi, ali dobro, kao tortica. Vrućina, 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 znači strašno. Jedva čekam da se smrkne, ako verujete. Mada i kad padne mrak, isto je. Malo kao terasa pa se tešimo. E, sada ću ja ovako. Da vidim kakve kockice da vadim. E, ovako. E, tako. Meni je lakše tako sa vama pričam. Tako. I da bih mogla, ovdje bih mogla tako. Pošto su ovo krajevi. Top, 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 hop, hop, hop. Tako. I tamo isto. Tako.
pozdrav za sve moje drage lavice, moje sestre, moju zajednicu koja sada gleda mene, pozdrav za sve moje pratioce. Stvarno sam jako ponosna na sve vas. Niko nema zajednicu kao ja, s punim pravom to mogu da kažem. E, sada moram da izvadim jedno ćoš ovako. Sad ćemo da vidimo. Evo ga. Njega ću sada da sklonim ovdje. I samo mi dajte par sekundi da izvučem. Evo, sad ćete da vidite kakva je to tortica od proje. Vidite vi tu lepotu. Ali, ajde kažete, nije lepa. Fantastično. Ima sir, ima crni luk. Znači, stvarno, milina. Vidite. Jedna. E, sad ću ja. Puši se još, ja kažem da vrela. Vadim ja još. Idemo. Tako kad je vrućina, vi lepo projicu, hop, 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 čas je napravite. Ispržite nešto na brzaka, jedna salatica i ništa vam drugo nije potrebno. Ko pa šta je da jede na ovakav vrelac? Ja baš i nemam sad neki apetit što se tiče hrane. Eto tako. E pa, dragi moji, šta da vam kažem? Toliko od mene za danas. Leto se trudi, pa ne baš, pa po svakog dana da spremim po nešto, da izbacim i da se eto i vi obradujete, a i mi eto tako da ljupkamo, da ručkamo. Projica je zaista lepa i lagana, pola ono brašno, pola pšeničnog, nije toliko ni hranjiva. Šta da vam kažem? Lajkujte, dragi moji, komentarišite, delite vašim prijateljima. Leta ponovo pozvala se moju zajednicu, moje lavice, moje sestre, one su, to je moja najbolja zajednica na svetu. Hvala svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju. Leta će se truditi maksimalno, zaista sve što spremi, da svaku mrvicu pokažem kako, šta treba. Ja sam inače takva u životu. E da ne bi previše više tužila, Leta vam želi kao i uvek svako dobro. I puno, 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 puno zdravlja. Ćao, ljubim vas puno!